E, prvo Milano, tamo je oduševio modne znalce, a onda i u Beogradu. I sinoć je kolekcijom Niti Igora Todorovića svečano otvorena 53. nedelja mode u Beogradu. Šta tu kolekciju Niti čini tako posebnom? Gde se u Nitima ogleda srpska tradicija? I da li možeš srpski modni brend uspešno da se pozicionira na nekom malo širem svetskom tržištu? Moj gost ovoga jutra, ovog prepodneva, Igor Todorović, modni dizajner. Dobro jutro i dobrodošao i hvala ti što si ovde. Jesi srećan? Pa jesam, evo, završili smo juče prezentaciju za Beograd i nekako zaokružili tu priču. Kako tu kažeš, prezentaciju za Beograd? Da, da, evo sad kad kažem, sad se setim da možda reviju, ajde da budemo ispravni. Da, to je juče bilo otvaranje, bio je taj poseban trenutak, jer svako otvaranje je nekako značajnije od onih nekih revija koje idu posle u smislu tog uzbuđenja početka. Posle nekako se uđe u ritam pa bude jednostavnije ljudima iz organizacije, a juče je bilo onako i puno sveta i hvala svima koji su došli. Dobro, i kada kažem po čemu je posebna ta kolekcija, je li ona za tebe posebna? Posebna je zato što je rađena za Milansku nedelju mode i pripremana za prezentaciju opet tamo. Ona je kolekcija za narednu jesen-zimu, dakle za 24-25. Samim tim je nešto posebnije jer mi radimo uvek u odnosu na sezonu, dakle na aktuelnu sezonu, ne odlazimo tako u napred. Ono što je bio kuriozitet kolekcije za Italijana i za mene je bilo važno, ja sam tamo i školovan i živeo i stvarno smo se pripremali za Italijane posebno, otuda je posebna jer smo razmišljali o muzici, o elementima koji mogu da preskoče ono što je negde uobičajeno da vide i vrlo je dobro da smo uspeli u tome i evo onda nakon svega toga u Beogradu kao da se prosto vidi ono što je video i Milano, nekako je bilo u redu. Da, da, ali ajde da se sad vratimo na period stvaranja. Dakle, kada se nešto radi za Milano, to znači da ti neko kaže, imaš poziv, zove te i kaže učestvovat ćeš na reviju mode u Milanu. I ti kažeš sebi, ok, čekaj. Da, nakon toga svega to je jedan proces koji se prođe, sad da ne ulazimo u detalje, ali podrazumeva neka pravila od toga da postoji određeni broj modela ispod kojih ne može da se ode, da postoji autorstvo u muzici, da postoji autorstvo u estetici, da postoje brojne stvari koje mi jednostavno čak i nismo ni znali. Dakle, neke stvari smo otkrili na licu mesta, što je bilo onako za nas iznenađujuće, broj ljudi koji je tu pored vas, broj ljudi koji se bavi vama. Osjećate se onako kao značajan modni brend, ne osjećate se kao neko koji je sad utrčao tu nešto da napravi. Koliko je to modela koje se predstavlja? Prikazano je 36 u Milanu. Juče je u Beogradu prikazano nešto više, zato što je u Milanu prikazivano u odnosu na taj dogovor koji se tamo postigne. Oni žele da vide to šta vi možete da pokažete, šta je to što radite. To je neka vrsta u stvari i jedne predstave šta sve zanatski treba da se uradi, šta je to tema, šta možete da im predstavite. Taj put ka plasmanu tamo ide od prve italijanske rečenice, nama ne trebaju dizajneri, nama trebaju tržišta, tako da treba i to da se preskoči od samog početka. Ono što je u Nitima bilo važno, niti se zovu niti iz jedne metafore da sve počinje od niti. Niti vezuju ljude, niti mogu da budu i nešto što razvezuje ljude, jel? Ali postoji kao tema u svakoj tkanini, postoji, svaka tkanina počinje od neke niti. Važno je reći da smo radili džempere koji su rukom štrikani, koji su sa te ekološke strane bili izuzetno dobro prihvaćeni, koji su kombinovani sa nitima svile, na primer, ali su rađeni u duhu onoga što je tradicija koju ostavlja, kako ja u poslednje vreme volim da kažem, kraljica pletiva Dobrila Smiljanić. To je naklon i toj ženi, jer nam je i ona ostavila u amanet mnogo toga što ona uradila i srećan sam da je i ona ispratila čitavu priču i dobili smo divne komplimente i sa njene strane. S druge strane, tu je bila i muzika koja je bila autentična i ono što je bitno, na kraju je taj spoj bio i sa onim što je moje obrazovanje u Italiji, dakle sve te konstrukcije, sve ono što su mene naučili, što bi rekao moj tata, pokvarili su se ti Latini. Tako da je taj latinsko-srpski moment odigrao tu ukupan utisak. Dobro, i ajde samo da se zadržimo na kolekciji. Dakle, kada kažemo niti,
onda niti za italijansko tržište, odnosno za italijansku publiku, treba da imaju apsolutnu dozu nečeg srpskog. I kad kažeš pletivo, dakle, postoje pletiva i pletiva u Srbiji u zavisnosti od podneblja, u zavisnosti od kulture regije. Na šta si se ti fokusirao? Jel si birao onako pomalo od svega ili ti se baš nešto dopada? Ja sam se vezao upravo za taj Zlatibor, za tu autohtonu vrstu pramenka koja je ovca koja živi na obroncima Zlatibora. I čija vuna, inače, ja sam napravio, pošto sam ja inače tako studio, znači, pravili smo kontakt sa Bijelom, sa Institutom za vunu, koji odobrava, recimo, ovde opšte poznati brend kao što je Loro Piana, na primer, kvalitet vune, da. Tako da smo mi slali to na... Viš kako mi ne znamo, u stvari, šta se sve radi. Pa to je nostrifikacija kvaliteta, kakva je to vuna, zašto je namenjena i tako dalje. Mi smo dobili povratnu informaciju da je to isključivo tkanje, a naša pobeda je bila da smo pretvorili to u pletenje. Dakle, i to je bio još jedan moment komunikacije koji je bio važan da oni to vide. Ta tradicionalna, da kažemo, tradicionalni način pletenja koji se dešava u zapadnoj Srbiji, pogotovo u tom kraju, je ono što je Dobrilat Miljanić predstavljala. Naravno, naše podneblje je ovde bogato ogromnim nasleđem kad je ručni rad u pitanju, a u trenutnom nekom smislu gledanja na modu i onome što ja govorim neprestano, zanatlije su izuzetno važne, bez zanatlije ne bi bilo mode. Ono što mi imamo u nasleđu u smislu veza, u smislu elemenata koji smo nekako spojili sa svih strana i neke Evrope i nekog orijenta, to je jedan ogromno jedno igralište na kome nekada čovek prosto ne zna gde da se usmeri. Ovog puta sam se ja usmerio na tu priču kad je pletivo u pitanju i na pokrsticu kao jedan tradicionalan vez koji se dešava više manje u čitavoj Srbiji u različitim elementima, ali smo ovaj put to radili na taft s vilama i organdinima, što je takođe bio izazov jer naša žena je naviknuta kada veze da radi na određenom tipu tkanine gde broji takozvane rupice, tako da je i to bila jedna dodatna doza istraživanja. Dakle, zaista smo potrudili da uđemo kao tim duboko u tu priču i na kraju ta poslednja zatvaralica takozvana ima na glavi smiljevac kao jednu ukrasnu kapu koja predstavlja mladu u praktično svim sredinama gde žive Srbi, od neke tamo Hrvatske sve do Grčke, gde na kraju krajeva to boji i Grčku i Bugarsku i ceo region. Ta kapa je tako jedno simbolična slika rađanja. Da, i u stvari to je ta velika kapa koju smo mogli da vidimo. Dakle, malo pre u snimku. Boje? Vidim da ima boja. Mislim, ali da mi je nekako bela, barem iz ovoga što sam ja videla. Pa bela je početak, bela je uvek taj početak. Svaki naš, na kraju, u našem poslu, beli ekran, beli papir, sve počinje od toga. I negde je to bila ideja. U kolorima smo bili vrlo pažljivi, ja nisam hteo da kolora bude previše. Taj kolor se pojavljuje u jednoj opet zanimljivoj konstrukciji koju smo koristili u belom i u koloru, ali bazno je utisak čak i Italijana bio beo. Pa da, i meni je belo. Evo sad pustit ćemo još malo reviju, ali stvarno, da, belo je. Da, da, belo je bilo taj utisak. I onda svaka boja koja se pojavi ti baš privuče pažnje i u stvari ti gledaš šta je to sad na ovom belom. Šta je na ovom belom, da. Jeste, to je bila neka ideja da prosto napravimo jedan uslovno rečeno paspartu na kome se dešava ta modna priča. Da, i kad malo prekažeš muzika Sofra i Cakana. Muzika, da, veliko hvala Dragici Radosavljević Cakanoj koja nas je na kraju sve povezala i tog Nikolu Micevskog iz Makedonije i Acu Sofronijevića. I ta muzika je imala takođe još jednu nit koja je povezala tamo Italijane sa nama, zato što je to bio kuriozitet za njih. Dobili smo od osobe koja se bavi u stvari zvukom i muzikom na platformi Milanskog Fashion Weeka odmah pitanje šta je to, jer je za njih to nešto što je pomalo egzotično, taj zvuk je za njih zanimljiv i to je takođe bio još jedan korak u komunikaciji, ono što rekoh na početku, da preskočimo samo prezentaciju haljina. Jeste, i divno je pojaviti se u Milanu, ne divno, nego je stvarno
čast i stvar prestiža u vašem poslu, ali isto tako vaš posao se ogleda i u prodaji, odnosno iskoristljivosti onoga što pravite. Nedelja mode u Parizu služi i za dogovaranje kolekcije za, ne znam, radnje, centre, shopping molove ili ne? Apsolutno da, zato što je koncept svega toga podeljen u nekoliko segmenata. Mi smo bili na segmentu koji se tiče u stvari dolazaka međunarodnih dizajnera i dizajnera koji nisu članovi komore mode italijanskih. Dakle, to jeste jedan dijalog sa bajerima, sa investitorima. Međutim, ono što je važno, to je jedan put. Ljudi često kažu kao to dođemo i završimo. Nije to tako. Kao što se ništa ne dešava preko noći. Ja sam sklon da kažem kada tako kažu desilo se preko noći. Ne, desilo se posle 30 godina noći. Ili 10 godina noći. Prosto to je proces. Ono što je bila jako važna stvar, da smo mi već napravili kontakte sa agentima i sa investitorima koji su prepoznali to u nama. Nama je sada cilj da nastavimo dalje, da se prezentujemo na Milanskoj nedelji mode. Dobili smo poziv od predsednika Konf industrije praktično odmah nakon završene revije za septembar i prosto je bitno da bude čovek prisutan. Taj ulazak na tržište ne podrazumeva da postane bilo ko Armani, nego da prosto se nađe... Ima od srpskog dizajnera do Armanija, ima mnogo toga. Je veliki prodaj, jeste. To je prosto jedan put koji treba da se pređe. Ali ono što je veoma važno je da smo prepoznati u kvalitetu izrade tkanina, u izboru tkanina i to nam je otvorilo vrata. Mi sad radimo da se u Milanu nađe u prodaju ova kolekcija već krajem avgusta u jednoj određenoj količini da bismo u septembru prikazali proleće leto 25. Pa da, divno. I drago mi je da imate velike planove, odnosno da imaš velike planove, zato što ti veliki planovi uvek rađaju neke velike uspehe. Tako da srećno i da ponovo budeš na raju 7 minuta kao što si sad bio, s obzirom na to da nije samo pojaviti se negde pa kao malo influencer i društvene mreže, nego je italijanska televizija posvetila veliku pažnju. Da, da, tvoj revi. Hvala ti, Igore, srećno i hvala što si došao. I vama hvala što ste bili ovoga jutra i prepodneva sa nama i ostanite uz Kec na 11. Dakle, ja stvarno ne znam, to što ne znam, ne znam kako Boško uopšte, dakle, stigne, on sad sigurno sam razmišljao o toj kolekciji, recimo. Ili jeste, šta kažeš? Ima to da se skine rukav, da se vrati. Sada ćemo dođi kod nas. Pravo ti kažem, čekaj samo nešto ti kažeš. Ja obožavam sa njim da pričam ovako. Čekaj samo nešto ti kažeš. Može, ali sad nije kompliment uopšte, kako ti kažem, mi smo kolege pre svega. Može ona italijanskoj emisiji da ima i 7, i 8, i 9, i 10 emisija, ali da priča sa lepšom voditeljkom ne može. E, to ne postoji. E, to tako. Pa jeste, ozbiljno to mislim. Stvarno mislim. Stvarno. Ozbiljno mislim. Ja mislim da krenemo... A toliko si se manekenki nagleda. Ne, ne, znaš što još mislim? Baš znaš, ti baš imaš ukus, znaš? Da, još kad se tako nasmeje, tako da, ovo što si kod nas imao, potiko, sad ti pone italijani. Bolje od raja. Mogu da ga vodim. Možeš da ga vodim. E, si me za ovo nešto pričam o Louis Vuittonu tamo po drugim televizijama, moram njega nešto pitam o tome. E, pa znaš što, ja sam juče pričala o Louis Vuittonu. Nemoj da kradeš to, to nam treba za rejting. Ne, prekjuče sam pričala o Louis Vuittonu. Jesi, a? Da, ja mislim da je to spektakl. Da, da, sad ću ja da kažem. Šta ti misliš? Ja, sveba, neću se ja da kažem tebi. Ajde, ajde sad ovdje kad smo već došli. Ajde. Dođi, jel, ovdje sedi pored Igora. Ne razumeš se ovdje, dobro. Ajde, znaš, kad kažeš ljudima ovdje Louis Vuitton, to ovima koji putuju zazvuči nekako ozbiljno. Ja znam kad sam ja, kad putujem onako, znam da i ovi ovdje koji naši koji imaju Kešijanovići, znaš, oni odu negde sa strane kad putuju, pa tamo kupe, zato barberi propa ovdje. Tako da nisam siguran koliko to može da zaživi, a sa druge strane, daj mi samo tvoju insinuaciju na dajte nam Louis Vuitton, a narod kaže dajte nam Primark.
Primak. Ne, pa Louis Vuitton je strašno važan da se pojavi samo zato što je to otvaranje nekih drugih brendova. To je izuzetno značajan brend. To je brend koji u stvari na određeni način je neka vrsta štafete modne, koja prosto kada dođe povlači neke druge brendove sa sobom. Ja se sećam iz vremena rada u medijima dok smo radili u Kosmopolitanu. Mi smo imali problem sa Amerikancima kada su gledali našu advertising listu i raspitivali se gde je ovaj, gde je onaj. To je bilo dosta davno. Pojavom određenih brendova na tržištu, pogotovo kad je moda i lifestyle u pitanju, otvara se mogućnost na kraju krajeva i tog dela koji je važan. Da li će sad to neko i koliko kupovati, to zavisi od mnogo toga, ali oni kao i svaka velika kompanija, imaju odgovornost ka tržištu. Ako su rekli da dolaze, dolaze sigurno vrlo spremni na to. Ma ja se radujem, znaš šta, uđemo unutra, prvo, sigurno ćemo delovati tako kao da ćemo kupiti nešto i popijemo šampanjac i izađemo. Zato naši kad idu po inostranstvu, što ste radili, pili u Louis Vuittonu šampanjac. Šta se mene tiče, ja ću sigurno proći pored tog statusnog simbola. Dobro. Ja apsolutno vrednujem sve ono što jeste dostignuće jedne modi, jednog brenda. Nisam onaj koji voli da daje velike pare za odevne komade, zato i radim u domaćoj firmi. Zato i radim u domaćoj firmi. Zato domaća firma, sve da bude što može da se plati. I taj Primak, je li to od Kajmaka? Pa ima taj, verovatno, neki taj nominativ odatle kreće. Dobro, onda ne ideš kod nas u emisiju. Ne ideš. Ne, da, završio se. Ne možeš više da ideš. Hoće samo da te pitam, mi ćemo za početak da pustimo taj veoma dirljiv govor Nenada Radovića, a vezan za nešto što je 100%. Pa evo, i ovo, ima si ovu tu bride na kraju. Sve što vidiš trenutno u modi može nekako da se poveže sa tom i takvom ženom. I taj govor koji je bio posvećen Slađani Milošević je bio dirljiv i divlji, baš kao što je i ona. Da, da, dobro, da. I nije bio minut ćutanja, nego je bio minut aplauza i svi su ustali. Moja revija u nedelju uveč u 10 sati će biti posvećena delom i toj takvoj ženi. Jer ne moram ništa novo da pravim. Sve to što je u modi ima veze i sa njom i sa onim što je ona radila. Ona je definitivno neko koji je zaista ostavio jedan ogroman trag u estetici i na kraju u tom vremenu u kome je ona delovala, tu svoju estetiku je postavila u kontekst mainstreama. To je velika, velika stvar, jer se naklanjalo njenoj priči. Tako lepo. Znaš, kad je ona počela nositi mini suknje, pa to je bio katastrofa. Pa to kao Elvis kad je počeo da mrda kukovima. To nisu ljudi, pa to kaže, to previše. Da, ali ona je bila u stvari toliko lepa. Znaš, i to da tako lepim ženama one mogu da guraju, a onda se na kraju razboliš. Znaš, mislim, nije to, uopšte nije jednostavno. Znaš što je rekla? I to hoću da ti kažem, baš kad su i lepe žene i žene koje nekako krče put u ovim vremenima koji su sada, kaže, meni je bilo lakše dok sam bila slavna. To je rekla u intervju kod nas. Onda je ta slava išla ispred Slađane Milošević. Sad, kako slava jenjava, Slađana ostaje takva kakva je, bez slave koja je štiti i ostaje vrlo ranjiva za okruženje koje ne shvata baš puno da neko može da bude i kvalitetno drugačiji. Tako je, ma da, dobro, mislim, ljudi su zveri, to je najveći problem, tako da treba se držati ovako. Kako je rekla ova gošća kod tebe? Treba malo da se opatuljimo, to je rekla Mira Bobić-Misilović, a kod nas jedan gost rekao i da ne treba sebi da dozvolimo da se ozverujemo. To su dve kovanice koje bi ja uvrstio sad u novi jezik. Jel može to i u Milanu? Može. Može tamo. Hvala vam puno. Odoh ja. Ajde, evo ja da skinem komunikaciju, staviti. Da mi je neko rekao da ću da volim da pričam sa ministrima, ne bi mu poverao. Ko ti dolazi? Pa nam jedno, dve moje omiljene, Slavica Đukić-Dejanović. Vujičić nije mogla danas da dođe, da će sledeće nedelje sa Slavicom. Hoću da pričam prvo o tom filmu koji se desio ovih dana u bioskopima, zove se Za danas toliko. Vidim da si oduševljen. Kako ne? A ovi dali samo termin u 6, sad morali da daju i u 4 i u 8. A šta je dobar? Jako dobro. Stvarno? I nema krvi, nema besa, nema ludila. Da, vidim da je život. Samo život kao tako. Kako si dobro, volim ti ja tebe. I tako nekako, jedu su oni čupavci, nema ni Louis Vuittona puno. Samo čupavci, ono, kokos. Što je dobro. Kokos. Odoh, ne mogu više. Odoh, hvala vam puno. Ali, znaš, htio sam još nešto od tebe. Ne, ne. Ajde, zraš. Ćao. Ćao. Love you. Ćao, love you. Hvala, Igore. Hvala tebi puno. Vidimo se. Ćao. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.